Vrijeme je, dragi gledatelji, za ekipu koja otklanja sve vaše nedoumice. Počev od onoga što ćete danas jesti pa do toga da dobro započnete dan. Mirza i Jemina su ponovo sa vama. Mirza, kako si? Dobro, ja kao sultani, a to zato što sam pročitala o nazivu jela koje mi danas spremaš. Jeste. Šta je? Ajde kaži. Teleća šnicla a la sultan. Sultan. Ja, to je školski. Došlo li tako sultan, jel? Ne, to je školski. I postoji ta? Ima. Biftek, ima biftek, ali sultan, biftek, pa paradajz sos, odozgo jedno jaje. Pa sultanija, pa biftek, pa ramstek, pa sultanija, pa lijevo desno. Sultani su se gotivili, da. I kako ide taj sultan? Ništa, znači jedna teleća šnicla, rastucana, žilice popustili. Dobro. Ide malo ulja. Hoćeš kazat našim mladim gledateljkama ovima koje su se tek udale pa nisu kuhale, zašto se te žilice popuste ovdje sa strane, zašto da si iđeš? Iz prostog razloga da sad kad ovu šnicu stavimo na vrelo ulje, da ne bi od ovoga napravila ovo. Da se ne bi zavrnulo, da se ne bi svrnulo. Tako je. Eto, čule ste, dragi moje, sve vi koje niste znale. Naše iskusne gledateljke jesu, one sad klimaju glavama i neka... Smiju se i kažu, pa da. Pa niste nam valjda i tu trebali jasniti. Ja, ali eto. Budući da tamo imaš brašno i jaja... Dobro, brašno mi ono ide jedna strana u brašno. A jedna strana u brašno, znači nije u pitanju nikakvo pohovanje? Ne. Jedna strana u brašno, ispeku se dva jajeta na oko, u to isto i stavit ću da napravim malo paradajz sosa, dodat ću kukuruz šećerac i servirat ono malo dole posteljica, pa od ozgo malo paradajza, pa jedno jaje, dva na oko, nije bitno, vidit ćemo, ovdje su dva jajeta. Ovo će, momci, da bude top ukusno, spremite viduške nakon snimanja da navalite na ovu šniclu. Odlično, Mirza, hvala ti, super izgleda, super zvuči, vidjet ćemo kako će izgledati. Znači, jedna strana ide u to brašno, pa onda na vrelo ulje. Dobro. Mirza to sve radi rukama, on je već navikao dugogodišnji rad u kuhinji, je njegove jagodice učinio otpornima na temperaturu. To je. Vi to nemojte probati kod kuće, koristite viljuške, molim vas. Pa dobro, pa si... Da ne bi bilo kako može onaj na televiziji. Pa zamisli sad tu scenu, u kuhinji si puntke, restoran, ono ide špica nekih 8 na večer. A ti hvataš nekakve viljuške. I ti viljuškice i ti to nešto zamisli. Mogu misliti kakve užurbanosti vladaju u kuhinjama, restorana koji imaju mnogo gostiju. Danas je to, nažalost, sve svedeno na minimum. Nažalost, da. Ova nesretna situacija u kojoj se nalazimo, nadam se da neće dugo trajati. E sad ćeš ti to malo... Ja se iskreno nadam. Dodati tog sušenog povrća. A ti kad tucaš meso, eto sad u ovom slučaju je teletina, ti ne posoliš? Ne. Možda onda ja griješim. Zašto? Ja posolim. Nije greška, ja jednostavno izbjegavam to soljenje unaprijed zbog toga. Možeš, ako ćeš odmah recimo da pržiš, ali da posoliš pa da stoji par minuta, pušta soh, gubi svoju tečnost, soh mu izvlači sve to napolje. Ja iz prostog razloga što ne znam da li ću odmah da krenem, koliko mi treba, šta, kako, od naravno posla koji je još vezan za sve to, ja to ne radim. Ja to ne radim, jednostavno. Dobro, jasno mi je. Uvijek je, ono što kaže, uvijek je lakše dosoliti, odsoliti ne možeš. Tako je. Jesi li posolio, znači nazad nema. Eto, ponekad kažu da malo može saliniteta iz nekog kuhanog jela da oduzmeš ako si presolio, ako ubaciš krompir jedan. Koji pokupi, ali opet ne mnogo. Pa... Ne možete spasiti jelo ako ste dva put solile, ma nema šanse. Ja, onda je gotovo. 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 Ti ćeš, izvini, taj... Paradajz pelat. Dobro. Baciti na tu šniclu, jel da? Da. To će biti nekakav sultan u sosu, jel da? Da. U originalnom receptu, kažem ti, servira se biftek, pa od ozgo kašika paradajz sosa, pa jaje na oko. Međutim, ja se to krenu na drugu stranu. Aha, dobro, dobro. Nema veze sad. Ali sastojci su kao kod sultana. Jes. Vidiš, ti si sada tu ubacio ovaj kukuruz šećerac koji je, hvalimo ga cijelo vrijeme, zašto je to ukusna, fina, jedna šarolika, vesela namirnica i što nam je uvijek tokom cijele godine dostupna. A šta još možeš uz ovu, recimo, teletinu, uz ovog sultana pripremiti servirati?
Kao prilog? Da. Evo, recimo, ovaj kukuruš i čirac. Moglo je da bude carsko povrće, moglo je da bude mješavina nekog povrća. Dobro. Moglo je da bude pekarski krompir, da bude pire krompir, da bude riža. Dobro. Mislim, što se tiče priloga, to je uvijek... Izbor je na vam. Ma naravno, to je uvijek... A u slučaju da je recimo nešto drugo prilog, ti to ne bi dodavao ovako u šnicu, nego bi sad šnicu prelio tim paradajz pelatom. Jasno. Završio, a ovamo bi bio taj prilog, pa bi bila taj biftek, odnosno u ovom slučaju peletina. U slučaju šnicla, jeste. Šnicla, pa jaje na oko, je ovako. Jasno. Aha. Dobro, dobro, Miš, za sve mi je jasno kao dan. Budući da je teletina u pitanju, ne treba joj mnogo da bude gotova, a pogotovo što nije ni rolovana, ni ništa, nego je još i istucana vrlo, vrlo, vrlo malo. Brzo, brzo. Vrlo brzo. Da. Ovdje ćemo sad jajeta. Jaja. Ne znam, nekad možda, evo, ovo nam je stotinu i neka emisija, možda 125-a, 20-a, nije važno. Dobro. Ali nekad si na početku govorio da ti najviše voliš kada ta jaja pripremaš u tavi koju poklopiš kad staviš jaja. A pripremio. Joj, što trčim pred rudu. Dobro, izvini. Ništa. Izvini. Ništa neću reći. Ali htjela sam samo da te navedem da pričaš zbog čega ti ta jaja poklopiš. Ja, pa to vidi, ja sam to naučio od moje mame. A ona je naučila od moje nene, znači vjerovatno je to... Nešto naslijeđe. Starinski nekakav način, to ono, da jednostavno ostane nekako rovito jaje, ali da imaš od ozgo onu kožicu bijelu da se ne bi... Zato što ga u stvari od ozgo para peče, jel da? Jest, ono, potpari se, što bi rekli. E, sad će Mirza direktno natavu ovo dvoje jaja. Ako se dovoljno zagrijala tamo snoći. Jest. Odmah cvrči, vidiš li to. Gledaj ti to, Mirza. Soliš li ga sad? Da. Evo ga, poklopac stiže. Eto. Uskoro ćemo se pripremati za serviranje. Pa to je. Budući da nam je sultan tamo već spreman kao zapeta puška, još mu samo nedostaju ova jaja i onda krećemo na serviranje. Idem, lagano, jes. Ja se razmislio u što ćeš servirati? Ja sam. Sve si ti pripremio. Ma čovjek ljudi o svemu misli, nemam se ja šta sekirati. Ma dobro, uzajamno se pomažem. Nemam se ja šta brinuti. Nisam ništa danas radila, prava gospođa. A ja, kaže, znaš ti Mirza da žena može od muža napraviti milijunaša? Ne znam. Može. A znaš kako? Ako je bio milijarder. Dobar. Ako je bio milijarder. Dobar. Žena to lako, očas posla što kažu. Ja. Mora biti ovaj paradajz pelat, mora biti taj crven umak, jel da? Pa ne mora, mislim, sad taj naziv sultan, sad ti kažem. Sultan je možda baš zbog toga. Ma ja otkud znam sad da ovaj nešto govorim. Ta boja, nešto crveno, nešto možda krv, možda nešto lijevo, desno. Nešto ima neku... Zadržat ćemo se. Simboliku, ja. Zadržat ćemo se na paradajz pelatu i tačka. Nećemo mijenjati. Znači, već mogu lagano ovo da... E sad da imate taj prilog drugi o kojem je Mirza govorio, a ne ovaj naš kukuruz, išao bi prvo on, pa meso, pa jaja. Što će ovo biti dobro, momci? Miriše mi ruhi. Miriše kukuruz. Molim? Kukuruz, rekao, miriše i paradajz. Misliš, jel da? Mm-hmm. Kako je stvarno dobro što imamo sad ovu mogućnost da kukuruz kupimo tokom cijele godine i što ga možete kupiti konzerviranog. I što jednostavno dovoljno vam je da pripremite neko meso i da servirate uz kukuruz i gotovo jelo. Prilog za čas. Sad ćemo mi ta jaja da dodamo i to bi bilo to. Mirza, buni mi se stomak. Evo, završavam. Dobro.
Možda ova naša tava nije najsjajnije. Pa i nije da ti pravo kažem. Ali nema veze. Mirza se snašao. Snaćemo se. Snaćemo se. Mirza se snašao. Evo ga, ide jedna. A zatim i drugo. Evo ga. I to bi bilo to. Teleća šnicla nazvana Sultan u ovoj našoj varijanti. Malo još da on to poprzni. Je, dobro. I to bi bilo to. Da, to bi bilo to. Mi zahvala ti na kuhanju. Hvala tebi. Ova teletina Sultan, imate razne varijante. Mirza vam je pojasnio šta se možete koristiti kao prilog. On je upotrijebio kukuruz šećerac. Njemu hvala što nam je dao ovaj prijedlog za danas, a vama hvala što nas rado gledate i strpljivo čekate svakog dana. Učinite to ponovo. Sutama ne dira, idem da jedem. Hajmo. Ajde. Za pripremu teleće šnicle Sultan potrebno je teleća šnicla 200 grama, jaja 2 komada, paradajz pelat 2 decilitra, kukuruz i začini. Hajmo. Hajde. Nije počeo snimat. Nemam riječi. Možemo li ja počet? Može, može. Ovaj sine, doktor, oštri nuževe. Nije doktor Klar. Ne može.